I šta prima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Gaming Monkey-a. Danas ćemo da otvaramo kutije u Brawl Starsu. Otvorit ćemo 4 ove Brawl Boxa i 2, kao zove, Big Box. Imam ovdje jednom da kupim, to ću da uradim. Ok ljudi, otvorit ćemo prvo Small Box, nećemo da šaltamo. Ovdje je moj brat. Kojim si? Oko. Shelly i tiketi. Ništa nismo dobili. Vidite, osvojio sam Rosu, jer prima sam dobio. Da, Rosu sam kupio. Coinsi, Daryl, Shelly. Očekivano. Ajde, još 2 ova. Ja Mortisa ne volim, da znate. Ok. Coinsi, Daryl, Rosa. Okej. Da vidimo. Coinsi, Daryl, El Primo. Hajde nešto. Ok, ostalo mi je Big Box. Ništa. Ima i bravo. Još neće nešto biti. I ljudi, još jedan samo box, ajde bude nešto ljudi, nadimo se, ne nešto da nam zezne. Bolje da ovo ne kupim džabe. Ok, Big Box. Šta sam ovo? Neće ništa biti, vidite odavde. Ljudi, šta nam dadoše? Ništa. Ljudi, odigrat ćemo ipak jednu rundu Brawl Balla i... U stvari, da, ovdje ćemo jednu rundu Brawl Balla i... Ok ljudi, odigrat ćemo jednu partiju samo. Brawl Balla. I nadamo se da ćemo dobiti nešto. Nije bitno šta je, samo da je kartica. Čak i da onaj Mortis. I ovo imaju Franka, ljudi, znate kako je po meni Frank super za ovo. Po meni. Evo, već me ubio. Znam, a ja volim da. Rosta vas ubio. Ja moram Franka da mu priđem i da ga ubijem. Ok, ubili smo ga. I on je imaju poku. Joj. Ja kad imam loptu, ljudi, ne znam što sam pokušao. I on je dao gol, Modran. I ljudi vjerojatno slijede. O da, ljudi, imamo nov telefon. Sad ću se ovdje, sad ću se. Ubio vas, moram da ubijem nekoga. Ne znam ko ima loptu, bukvalno. Ima, ne znam, ja nikoga ne vidim ovdje. Imaš ti. Ubili ste. Ovo znači, uspjeti, naša Tara mora da ga ubije. Tara, ajde Tara. Pa da. Ne znam kuda da idem, ubit će me. Da, ali nisam me baš zaštitio. Ljudi možda nam daju gol. Kako neko ne uzme loptu, to sam ja. Ne znam. Jo ljudi, ubit će me, opet sam ubio. Znate kako mi glitcha? Kako vidite. Za malo, spasilo je. Dali su nam gol, a sad ćemo morati da mi idemo. Malo smo već sjedili. Zato mora biti, i ovaj Frank me već nervira. Svi stavit ćemo pauzu. Ljudi, u overtime-u smo. Moramo da im damo gol. Evo me. Ja dolazim. Ako neko ima loptu od njih, gotovi smo. Ja ga nemam, ja pokušam da im priđem. Nisam isto. Zaledio se. Ok ljudi, u velikoj smo križnoj situaciji oba tima. Da će biti nerešeno? Što misliš?
Jesmo, će me ova ubiti. Ne, neka neko uzme loptu, Tara uzme loptu. Oh, Tara, dobro, ali je ubili. Ljudi, ne znamo da nas ubiju. I jurim je. Ne znam ko ima loptu, imaju oni. To jest ima Frank. Ok, dobro, Tara je to uradila, što god je uradila, je se šutno negde. Ljudi, nerešeno je. Jesi? Nije. Ljudi, ajde da odigramo još jednu. Ok, ljudi, odigrat ćemo još jednu rundu. I nadamo se da ćemo dobiti box. I ako dobijemo, molim vas da bude novi lik. Nije bitno ko je. Šta? Šta mi je? Ajde da je upravljam Minecraft Master Pro. O ljudi, molim vas nemojte da izgledate video. I molim vas subscribe-ite se na kanal. I da, na PewDiePie. Tek ako imam 90 miliona i nešto manje subova od njega. Bukvalno. Miliona manje. Imam 90 miliona manje od njega. 50 miliona manje od njega. Jo, ga lupaš, Serpij. Ne da ga sada... Ne da ga lupaš sad. Ne da si ga lupio. To je najviše lupanje u životu. Tek mi se otvorio, ne mogu da vam pomognem. Sad mogu nešto. Ali vam da što do. I ja neću sad da se rašam, neću da pobegram. U nadi da preživim, ali nisam. Znam. I uvijek kad ja kad iskoristim special kod sebe, kod na primjer Shelly, ja tu umrem. Uvijek. Da. Kako se već to zove da special? Ne, zaledila me! Neko, ovaj, znaš. Prokleti. Frank. Uzmi Frank. Još uredi buk. Za malo. Niste vidjeli koliko je ovo padalo. E, opet me zaledili. Ajde, ozledi mi se. Ubili me. Neka neko ubije Franka. A ja tek dolazim. Ne, zaledili su me! Ljudi, pomoć! Pod pomoć ljudi mislim ti. Pomoć. Da, mogu ti vam pomoć. Zašto si mi healo? Aha, volim se želci da mi healo, što nije trebalo. Opet sam me zaledio. Ne mogu ništa da uradim. Ljudi, ne znam da vedim koliko mi situacije sad. Samo šutni negde. Ne kažem tebi nego Bow. Možemo da ih stignemo. Ja spremam ovo. Ako bude duo, Ja. Pa imam štit. Štit mi baš ne vredi sad, ali... Bolje to nego... Bolje išta nego ništa! Slušam da ih ubijem. Da ga stignem. Ne, zaledili su te! Zaledili su te. Bili. Ti si se otvorio? Ne. Daj si nam gol. Ja sam rekao. Proklete poruke. Da, ljudi, idemo još jednu. Radi da pobedimo. Jer da dobijamo kutiju. Gledaj ćemo kako žiti. Oh, ljudi. Još smo, sad smo u battlu. Sad činjenica imamo da ćemo da ih dobijemo. Ovaj video će se vratno zvati... Neki da opijem. Vratno znate. Pa da. Hey, you broke my guitar. 296 HP. Hro, healaj se. To se meni čini ili je Frank AFK? Gledaj, on sve isto mjesto i udara na sve. Moram da branimo Hro nekako, ja sam umro. Stavit ću pauzu, ljudi, da vam kažem. Dragi, nemoj da se zezaš. I ljudi, vodimo 1-0. I moramo da ga damo još. Ja sam dao gol, ljudi. Da znate. Pa. Ljudi, Mojang je star player, ili ti Master Pro smo dobili.
40, molim vas da imamo kutiju. Da me zasiš da nemaš. Fali 2. Ljudi, vratit ćemo se nakon. Ok, ljudi, otvorit ćemo samo još jednu kutiju i to je kraj videa. Znači da... Coinsi, Colt, Daryl i gemovi. Ništa ljudi, to je to od ovog klipa, nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećem. Ostavite like ako hoćete subscribe, nemojte da dislajkujete, molim vas. I to je to od ovog klipa, vidimo se u